ime je Mirjana Popara i studentkinja sam master programa studije MIRA, koji je regionalni master program na Univerzitetu u Beogradu i dobitnica sam britanske stipendije britanske vlade za nastavak studija u Britaniji. U principu, ja sam se za društvene nauke interesovala još u osnovnoj školi. Meni je omiljeni predmet bio istorija i rado sam uživala u čitanju istorijskih događaja, analizi određenih problema. Kasnije sam u srednjoj školi dobila onako, kažem, dublju osnovu da se bavim sociologijom i filozofijom, tako da sam u tim momentima shvatila da će moj put svakako biti dalje u društvene nauke. U četvrtoj godini gimnazije sam videla poziv za jednu interesantnu međunarodnu konferenciju koja se organizovala u Beogradu. To je organizovalo Udruženje za Ujedinjene nacije Srbije. To je bila konferencija kakvu ja do sada nisam imala priliku da vidim niti da čujem, gde je trebalo da simuliramo rad organa Ujedinjenih nacija. Mi smo u tom momentu trebali da zauzmemo uloge delegata i da kroz poziciju određenih zemalja pregovaramo o interesima koje u tom momentu zastupamo. Naprimjer, ja sam dobila da predstavljam Rusiju, dakle ja sam morala da se dobro informišem o trenutnim spoljnopolitičkim prioritetima Ruske federacije, o unutrašnjim problemima, tako i da na celom toj multilateralnom skupu budem sposobna da predstavljam na neki način rusku delegaciju, odnosno ruskog diplomatu. I moram da priznam da je taj moj prvi izlet u taj svet bio opredeljujući za sve što sam nastavila da radim u budućnosti. Konferencija se u potpunosti odigrava na engleskom jeziku i međunarodnog je tipa, tako da sam ja imala mogućnost po prvi put da nekim globalnim svetskim pitanjima raspravljam kroz ulogu države koja nije moja sa ljudima koji nisu iz moje zemlje. I na taj način sam počela da učim o javnom nastupu, veštini pregovaranja kao takvo i kao i lobiranju. Ta prva moja međunarodna konferencija me, da kažem, oblikovala za sva dalja usmerenja. Posle tog prvobitnog angažovanja, dakle u četvrtoj godini gimnazije, ja sam bila pozvana od strane Udruženja Ujedinjene nacije da naredne godine predsedavam konferencijom, dakle da budem sa one druge strane stola. Prvi komitet koji sam imala bio je Generalna skupština Ujedinjenih nacija, prvi komitet gde sam ja imala ulogu da za 50 novih mladih ljudi koji dolaze iz inostranstva vodim, predsedavam konferencijom. I to je bio jedan novi izazov jer više nije bilo važno da samo ja predstavljam određenu zemlju biram za određene interese, već i da predsedavam samim događajem, odnosno da upoznam pravila procedure. Konferencija mora uvek da teče glatko i to je jedan bio onako prvih većih izazova koje sam imala pred sobom. A u Udruženju Ujedinjene nacije Srbije smo, mi novi polaznici koji smo imali svoje komitete, dobili novi tim, dakle nekoliko ljudi koji ranije nismo poznavali, koji je trebalo da fantastično funkcioniše. Da smo mi podeljeni po ulogama kao u Savetu Ujedinjenih nacija. Ja sam predsedavajuća, imam zamenika predsedavajućeg, kao i sekretara koji nam pomaže u administrativnom, a i logističkom delu posla. Tako da je to bio, da kažem, jedan prvi veći izazov koji smo imali pred nama. Treba razumeti da su, iako to možda deluje zastrašujuće jer se sve to dešava u institucijama Republike Srbije, dakle mi smo simulacije imali u Narodnoj skupštini, što je bila ujedno i moja prva poseta tako visokom državnom telu. Ja sam tu imala, da kažem, 50 stranih ljudi oko sebe i trebalo je pred njima da govorim. To i za ljude koji su najskloniji javnom nastupu, imaju to prosto neki prirodni talenat i intuitivno im dolazi šta naredno da kažu, ume da bude jako zastrašujuće, jako ozbiljan izazov. Tako da moja pouka jeste da se to sve spusti na niži nivo i da imamo u vidu da je sve to studentska konferencija i da smo mi na toj konferenciji sa ciljem da usavršimo svoja znanja, svoje veštine i da ujedno vežbamo. To na što se očekuje da mi kasnije možda radimo u daljem profesionalnoj razvoju i krajnjoj liniji karijeri. Tako da sam ja uvek imala na umu da su to studenti, da ljudi koji su nas ocenjuju i evaluiraju su profesori i ljudi koji su prosto tu da nas poguraju da damo svoj maksimum i u pogledu javnog nastupa i prezentovanja i veštine pregovaranja. Počela sam na drugoj godini fakulteta se prijavljam za međunarodne konferencije. Prijavila sam za međunarodnu konferenciju u Ljubljani gde sam dobila nagradu za najboljeg delegata u komitetu, a bila sam najmlađa delegatkinja u tom trenutku, što mi je, da kažem, dosta dalo vetar u leđa da nastavim da se bavim time. Tako da mi je ta jedna godina na fakultetu zaista bila dinamična i posvećena tom nekom usavršavanju na međunarodnim skupovima, posvećenim studentima. Najznačajnija i najveća konferencija na koju sam posetila bila je u Beču, koja se baš
odigrava u sedištu Ujedinjenih nacija u Beču i moram da priznam da je to bilo fantastično iskustvo. Bilo je preko 400 delegata iz svih zemalja sveta, imali smo jako dinamične zadatke, dakle da rešavamo određene bezbednosne krize, opet kroz ulogu delegata, države iz koje nismo prevashodno. Tako da moram da priznam da mi je to bilo fantastičan izazov. Iskreno, nisam uopšte očekivala da ću dobiti nagradu za najboljeg delegata, jer sam na toj konferenciji predstavljala Bangladeš. I dobila sam, dakle, državu koja je mala i koja po međunarodnom značaju se ne bavi baš ozbiljnim političkim pitanjima u toj meri. Naravno, u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija svaka zemlja ima jedan glas i u tom pogledu postoji jedna načelna jednakost. Međutim, moram da priznam da mi je bilo jako teško da izlobiram određene ideje koje su se najpre ticale ekologije i bio mi je jako težak zadatak da u konkurenciji svih tih velikih država jedan Bangladeš dobije svoje mesto pod suncem. Ali kada su mi uručili nagradu za najboljeg delegata, bila sam jako iznenađena. Opet sam bila najmlađa u tom komitetu, imala sam 19 godina u tom trenutku i tadašnja predsedavajuća mi je rekla da sam nagradu dobila zbog toga što sam jako uporno lobirala za određene ideje, ali bila i spremna da ih revidiram kako bi rezolucija bila što kvalitetnija i u skladu sa realnošću i nekim kontekstu koji nam je zadat. Tako da to mi je, da kažem, dao taj vetar u leđa za kasnije. Ono što je posebno interesantno, što sam na konferenciji u Beču imala mogućnost da se upozna sa delegacijom sa Kipra, koja je u tom trenutku organizovala jednu radionicu za rešavanje sukoba, gde se kroz vještine pregovaranja dolazi do određenih zajedničkih rješenja. Ono što je posebno interesantno jeste kontekst, jer se radionica organizovala u Nikozi, koja je podeljen grad, tako da smo imali izazov da između dve omladine to je između dve grupe mladih ljudi koja u tom trenutku dosta otuđena, nađemo zajednički jezik da reše određenu krizu koju su dobili. I oni su mene pozvali da organizujem i dizajniram tu radionicu, kao i da je vodim. Tako da sam 2016. godine bila u Nikozi nekoliko dana, gde sam tesno sarađivala sa omladinom sa univerzitetu na Kipru. Ono što je stvarno fantastično na Fakultetu političkih nauka u Beogradu je što nudi jedan multidisciplinarni pristup. Ja sam na tome jako zahvalna. Dakle, mi neka važna međunarodna pitanja uvek sagledamo iz više perspektiva. Ja znam dovoljno političke ekonomije, dovoljno sociologije, dovoljno filozofije i dovoljno istorije spoljne politike i spoljno-političkih odnosa da mogu u celosti da sagledam određeni društveni ili širi globalni problem. U principu, upisati master program studije Mira je jako kompetitivno, budući da postoje samo dva budžetska mesta i moram da priznam da kada sam dobila to drugo budžetsko mesto, bila sam najsrećnija na svetu. Studije Mira su zaista jedan izuzetan master kome možda i dugujem sad ovu mogućnost da nastavim svoje obrazovanje u Velikoj Britaniji. Kao i uopšte naš fakultet nude jedan multidisciplinarni pristup rešavanju sukoba i istraživanju i analize pitanja mira. Počinje se od osnove teorije tipologije sukoba, regionalne perspektive, izazovi miru, mir i međunarodni razvoj, jako su inovativni predmeti i ono što je izuzetno značajno je što se master odvija u potpunosti na engleskom jeziku. Ono što je takođe nama bilo izazovno jeste što su predavači uglavnom sa međunarodnih institucija vodećih, tako da smo imali mogućnost da učimo zaista od svetskih eksperata u akademiji, u oblasti koju mi tamo izučavamo. Imala sam mogućnost da učim od Olivera Richmonda, koji je jedan od osnivača naše discipline. I sada kada nastavljam studije u Britaniji, videla sam da on saradnik univerziteta gde ću ja studirati. Tako da sam još u Beogradu imala mogućnost da dobijem taj neki dašak svetske akademije. Čini mi je stipendija britanske vlade koja je namenjena budućim liderima. I ono što ovu stipendiju čini drugačijom od ostalih je to što je potrebno dve godine iskustva u oblasti za koju se interesujete da biste se uopšte prijavili za ovu stipendiju. Tako da, u principu, nije uvek lako da odmah posle studija budete u mogućnosti da se prijavite, nisu svi imali mogućnost, ani vremena da stiču neka praktična znanja. Međutim, tu se vraćamo na to moje volonterske iskustvo u udruženju za UN, kao i organizacije iz Ujedinjene nacije sa Kipra i s praksama u nekoliko think tankova u
Republici Srbiji i Ministarstvu spoljnih poslova, jer sam tačno knap uspela da skupim te dve godine iskustva kako bih se prijavila za ovu stipendiju. Ova stipendija nudi mogućnost da se godinu dana obrazujete u Britaniji na vodećim svetskim univerzitetima. Ja sam primljena na King's College London, na Departman za studije rata, gde ću se baviti međunarodnim sukobima, bezbednošću i razvojem. To je multidisciplinarni program koji je zaista inovativan u meri da istražuje i analizira odnose između bezbednosti i međunarodnog razvoja, što smatram da je izuzetno važno, jer današnji univerzitet i nauka prosto imaju budućnost u multidisciplinarnom pristupu određenim svetskim problemima. Moram da priznam da najveću zahvalnost dugujem svojoj porodici, koja je sve vreme dosta verovala u mene i podržavala me da nastavim da se bavim naukom na samom početku rada, a kasnije i da se dalje usavršavam, jer će meni ovo u Britaniji biti drugi master, nakon čega planiram da se posvetim nekom profesionalnom razvoju. Oni su zaista sve vreme ulagali u mene, tako da sam tome jako zahvalna. A dalje, profesori sa Fakulteta političkih nauka, posebno sa mastera studije Mira, su apsolutno fantastični. Moram da priznam da su mi pružali veliku podršku u procesu apliciranja za britanske univerzitete i po pitanju saveta i po pitanju preporuka, koje su zaista bile u toj svetskoj klasi koji se sada i približavam. Ujedno, Udruženje Ujedinjene nacije na kojima sam imala priliku da učim i da steknem te neke osnove koje su mi dale mogućnost da se dalje usavršavam i uopštavam mladima širom Srbije i Evrope daju mogućnost da vežbaju ono što će kasnije u karijeri raditi.